Jasmin podneo milionsku tužbu protiv Aneli. Objavljen snimak pretresa Aneli nakon hapšenja. Starleta i reality učesnica Aneli Ahmić došla je u žižu interesovanja nakon što je bivšeg partnera Asmina Durđića optužila da ju je prevario sa starletom Stanijom Dobrojević, nakon čega njihova veza doživljava krah. Međutim, nedavno su mediji otkrili mračnu prošlost Aneli, te da je navodno bila u ljubavnoj romansi sa pripadnikom jednog klana. Sada je svetlost dana ugledao i snimak na kom je pored nje policija koja je, reklo bi se, pretresa. Pored toga, mediji su došli do ekskluzivnog video snimka na kom se vidi da policija na granici pretresa Aneli i Jasmina zbog njene burne prošlosti. Naime, kako piše Republika, Aneli i Jasmin su nekoliko sati proveli na granici, jer je ona tada bila na listi ljudi koji su pre toga bili hapšeni. Aneli je tada bila u Švajcarskoj, posle je otišla za Bosnu, pa sam otišao po nju nakon nekih mjesec i po dana, jer je plakala što je ukrala taj novac. Imala je strah. Ja odem po nju u Bosnu i na svakoj granici su nas držali po 3-4 sata, jer je bila na crvenoj listi zbog šverca droge i narkotika, pa sam ja preko svojih veza sredio to, priča Asmin za medije. Pravni zastupnici Asmina Durđića podneli su tužbe protiv Aneli i Site Ahmić zbog gubitka poslovnih angažmana usled skandala u koji je upleten ulaskom svoje bivše emotivne partnerke u reality zadruga 7 Elita. Kako saznajemo, Asmin tvrdi da je zbog kleveta i optužbi koje su iznete na njegov račun ostao bez 3 klijenta i time je izgubio neverovatnih 8.600.000 evra. Lanac firmi u Austriji oštećen je za 8,6 miliona evra. Zvanično od saradnje sa tim firmama, čiji Jasmin vlasnik, odustala su 3 investitora. Reč je o objektu od 40 stanova koji je trebalo da počne da se gradi. Tužbe su podnete malo pre i to zbog gubitka prometa od 8,6 miliona evra, kao i zbog narušavanja časti i ugleda, kaže izvor. U tužbama je uključen lanac od 10 firmi koje su oštećene, a koje su usko sarađivale sa Asminom, dodaje sagovornik. Ovim povodom novinari su pozvali Asmina, koji je kratko istakao da je definitivno rešio da se sa bivšom emotivnom partnerkom obračuna sudskim putem. Ona je već na uslovnoj kazni i nakon ove tužbe čeka je zatvor zbog svega što javno priča bez ikakvih dokaza, rekao je Durđić. Pre nekoliko dana Aneli je u reality ugovorila i na koje načine je sve Asmin vređao. Na najgore, da se raspadam od bolesti, da ima sve nalaze. Ne mogu ni da izgovorim od sramote šta još. Kada sam vozila kući, toliko sam bila umorna. Pola sata pre dolaska mi je objavljivao statuse na WhatsAppu i slovo S. Pitala sam jednog prijatelja da proveri koga sve prati na Instagramu i rekao je da prati Staniju. Ali ja nisam povezala. Tek kada je rekao da ide za Miami, shvatila sam da može biti ona. Došla sam kući, a on je krenuo za Miami i dalje nisam verovala da je otišao, jer mi je slao glasovne poruke iz aviona, dok sam ja plakala, rekla je Aneli pa dodala. Govorio je sasvim normalno u tim porukama, ali ja tada još njemu nisam rekla da ja znam kod koga ide. Shvatila sam da se radi o Staniji kada je stavio story sa njihovom slikom koju mogu samo ja da vidim. Ne, Stanija je objavila sliku sa njegovom rukom, rekla je Aneli. Osvanuli su mnogi dokazi o tome šta si trpela. Zašto misliš da je osvojio Staniju lažnim sjajem? Pitala je Ivana. On se njoj tako javio da bi ona njega pozvala tamo. Mora da joj je slao neki novac. Ona se verovatno zaljubila, ali morao je nekako da je osvoji. Ne znam da li je znala da je oženjen, a ja sam bila prikovana za krevet
dok je ona objavljivala njihove slike. U tim momentima sam pričala sa jednom poznanicom koja je psiholog. Ona je pisala Stani i pitala da proveri gde su mu žena i dete. On je tu poruku screenshotovao i poslao meni. Trebalo je da se raspita prvo o čoveku sa kim je, rekla Janeli. Ljudi su slali mnogo dokaza sa Stanijinog profila gde je ona objavljivala storije na kojima govori o zabranjenoj ljubavi, rekla je Šopićka. Ja ne znam 100% da li je ona znala, jer je on veliki lažov. On je meni pretio najgore moguće i svaki dan da držim jezik za zubima, rekla je Aneli. Inače, Asmin je nedavno otkrio detalje odnosa sa Aneli, ali i sa Stanijom. Postao sam zvezda zbog nečije laže. Mogu samo reći da sam nažalost tako postao aktuelan. Stanijin intervju sa vama je ceo istinit. Aneli je iskoristila našu ljubav i ušla u elitu. Brinem o detetu. Njena sestra i ona su sve smislile da bude da nisam brinuo o detetu. Znao sam šta će da uradi. Sa njima sam radio smišljeno. Stavio sam sebe u poziciju da izgubim Staniju, ali ja sam samo mogao tako da dokažem da ovo sa njom nije igra. Sestra joj vodi profil 24 sata i priznaje ona u snimku da će sve uraditi da Staniju i mene razdvoji. Aneli ne pati, njoj su bitne samo pare, govorio je Đurđić pa nastavio. Znala je za mnogo cura pre Stanije, sve ih zna, slao sam joj sve. Ona meni oprosti i kaže, daj mi 2000 eura. Neću da te blatim po TikToku. I ona ćuti. Sa parama sam kod nje mogao svašta. Slao sam joj po 4000 eura i stan sam plaćao. Nikako nije imala potrebu da ide u zadrugu, jer je od mene imala više od honorara koji ima sada. Svaki mesec po 2000 eura mesečno. Za sve imam dokaze. Njen brat je jedini normalan iz te porodice. Dosta ljudi iz Dubrovnika mi piše i zato imam toliko dokaza, tvrdio je Jasmin. Pokušava od sebe da napravi žrtvu. Znala je da ću da ostanem sa Stanijom i javila svim medijima. Eto sada hoće da postane neka pevačica. Nisam ja kao ona. Sve ovo utiče na moj ugled u Austriji. Nikada se ne bih oglasio da samo mene dira, ali je na Stani udarila i morao sam da reagujem. Sada je zbog nje moja firma u milionskom gubitku. Sa njom ću sve rešiti preko suda, rekao je Đurđić.